Pa pre svega nisam znao da toliki broj zvezdinih navijača poseduje to pravo da 10 i više godina u kontinuitetu ima vezano članstvo, što je jako dobro. I to dokazuje po koji put da su navijači okosnica kluba i da bez njih sve ovo bi bilo praktično uzaludno, ličilo bi na koronu. Ovaj klub ima perspektivu, ima mladost, vidim da u ogromnom broju praktično te naše fanove čine mladi. Moja generacija ne izmaku, međutim ne damo se. Pokušavamo da pomognemo onoliko koliko može i kroz fondaciju, naravno, fudbalskog kluba i kroz fondaciju veterana Crvene zvezde, koji pomažu svojim članovima na razne načine. Pa momci su se izborili, oni su već uradili ono što je u zahvalu i sad ostaje malo da sa više radosti, više veselja, manje straha, naravno, dočekamo taj Milano. Pa svakako da nismo bez šansi, možda je to malo i preterano, međutim, svetski fudbal pokazuje da to nije retkost da klub koji je u izvesnom smislu pacer na kraju ipak pobedi. Mislim da Crvena zvezda u ovom trenutku ima solidan tim, konsolidovan tim, ima trenera koji je nametnuo svoj način života i rezona u fudbalskom klubu, što je jako dobro. Ovo je prva provera, dobra provera i, kao što rekoh, mislim da tu ima više uslova koje će ovaj tim da položi.